Od 13 fakulteta Niškog univerziteta najviše preostalih mesta, 216, i to samo za samofinansirajuće studente, ima ekonomski fakultet. Iza njega slede pravni sa 149, učiteljski u Vranju sa 72, mašinski sa 54 i fakultet zaštite na radu sa 48 mesta, također za samofinansirajuće studente. Treći konkursni rok raspisali su pravni i fakultet zaštite na radu, dok su na medicinskom sva mesta popunjena u prethodna dva roka. Bez saglasnosti ministarstva ne bi bilo uputno da fakulteti sprovode treći upisni rok. Onda je sve legi artis. Imaš saglasnost ministarstva i završio si posao. Mora dan za danom da se problem rešava, znači da se raspiše konkurs, pa da traje dva, tri dana, ne znam koliko, da bi se organizovao prijemni ispit, da bi se napravila rang lista i da bi se ta deca upisala, jer 1. oktober je malte ne na vratima. Zašto kažem 1. oktober? 1. oktober je dan kada brucoši polaze na nastavu. Kako pojedini fakulteti još nemaju informaciju o raspisivanju trećeg konkursnog roka, budućim brucošima koji još uvek tragaju za slobodnim mestima se preporučuje da se informišu u studentskim službama visokoškolskih ustanova, jer ukoliko ovih dana dobiju odobrenje nadležnih, najnoviji konkursni rok mora biti završen do 30. septembra.